Pozdrav moji dragi gumine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Ja se grejem sa mojom divnom pečkicom ovde, znači ne da je hladno, neko je napisao u komentarima, Vino, meni se čini ako tebe jako hladno uvek. Jeste, znači hladno je. Bukvalno ložimo ceo dan, pogotovo poslednjih par dana, turbo je hladno. Mada ovde je uvek hladnije, makar ono, par stepeni, 5 stepeni sigurno, nego u gradu. Tako da smo sad cozy vibes ovde dole, ja i moji mali gumbeci, vidi ih, pipavci mami. Oh, zovemo ih Dutch Hunt Angels. To je sad najnovije. E, znači ovako, ako vam trebaju možda neki speakeri, mogu da vam ponudim, vidi ovo šta imamo ovde. Ludnica. Danas je trebao dođe majstor za struju, da krene ove neke tu... Ček da vam pokažem šta sve imamo. Dobro. Gledaj ovo. Znači, svega. Svega. Imamo i dimere. Imamo i sijalice. Idi bebe bre. Ove, uglavnom, i jutro sam mi javio majstor da se razboleo. Tako da se vidimo u ponedeljak. Uglavnom, planovi se menjaju ovako. Tako da, danas u stvari je super, pošto sam dobila danas vremena da snimim za vas, da uradim još par stvari ovde po kući, da pripremim pre nego što dođe majstor i sutra nam dolaze gosti, znači isto da treba neke stvari za to da sredim, treba da odemo do Maxija i tako. Ima svega, svega koliko hoćeš, znači samo kad vam pokažem listu kolika je ono, samo presipam iz ove jednog dana u drugi. Stavit ću ovu moju maskicu, samo malo. E da, inače, by the way, danas ćemo da... Danas ćemo sve da, da se šminkamo sve što sam stavila u korpicu šminke, znači za ovu nedelju. Ali, ono što je naj, kako da kažem, ključ ovog videa, što ćemo danas da isprobamo, jeste da mi je stigao iz Londona. Iz Londresa. Vidiš šta mi je stiglo. Znači, stigao mi je Saint Laurent All Hours. O, ne, jer vam dobro pokazano. Da. All Hours presovani puder. Ovo je njihov novi puder. Znači, izbacili su ovo. Izbacili su bronzerem. Koji isto želim da probam. Čak i moram samo da vam pokažem kako ovo izgleda fantastično. Znači, da li ste spremne gmine? Vidi ga. Oh my god. Čekaj. Ja sam na pogrešnom stranu. Aha. Ovo. Vidi ovo. Mislim, o čemu pričamo? O čemu pričamo, gmine? O čemu pričamo? Vidi kako je dobro pakovanje, brutalno. By the way, ovo su kutije za mene. Ono mi je stiglo što sam vam pričala sadnice, što sam sa mamom sadila sad prošli vikend. Evo su sve kutije od toga, treba to sve da isparčam i da imamo tu kutiju baš za karton da stavim, tako da znate šta je to. Čekaj samo da otvorim ovo, jo kako je lijepo. U, što je dobar magnet. Vidi ovo. Jedva čekam da probamo. Ok, uglavnom, znači, ovo ćemo danas da testiramo. Ne htjela ništa da donosim novo, mada imam gore svašta nešto da isprobamo, zato što sam htjela da napravim jedan look samo sa ovim svim stvarima koje smo izabrali za Weekly Makeup Basket i da isprobamo ovaj puder. Ovo me je toliko sad zanima, znači... Aj, rekla sam da ću uvek makar jedan look, makar nešto od te nedelje da će biti live od ovih stvari, tako da ćemo to danas da radimo. Znaš šta, ne mogu da odolim. Hoću da vam pokažem ovo čudo. Znači, jednostavno moram da vam pokažem. Samo na... Gde mi je ovo gledalci? Daj mi neko gledalo. Ajde, možemo. Možemo Bobbi Brown ogledalo. Znači, hoću da vam pokažem samo da vidite koliko je ovo brutalno. Ne znam na koju stranu bolje. Evo ovako. Znači, nemam ništa. Imam samo moisturizer na sebi. Bukvalno nemam ništa. Uzmeš ovako, razumeš, i prvo izblendaš, malo ga onako pomeriš, namestiš gde tebi odgovara. Ovo, setuješ under eye, maskaru, olovku, lip gloss, i to je to. Znači, brutalno izgleda.
tako ti da neki glow, tako je nekako, ne znam, jako volim ovo da koristim, da nemam ništa, znači bukvalno nikakvu šminku, samo ovaj, samo ovo i od gore malo setujem lice i to mi je ono za onaj quick, quick makeup. Nebitno, uglavnom, to sam samo htjela da vam pokažem. Agamine, prvo ću da uzmem ovu Shane senkicu, to jest lipstick, to jest ja koristim kao primer. I samo ću da stavim na eyelid malo, bukvalno kao primer. I da izblendam prstima. Pošto je ovo skroz tako sedefasto i totalno je ono sticky, brutalan je ovaj primer. Lepi se bukvalno sve na ovaj lipstick. Apsolutno. I shimmer ide lijepo od gore. I mat sve, znači. I dobije taj intenzitet. Volim da stavim ovdje još samo onako malo. Da isblendam. Što se ja ovako bečim? Ovdje kad mogu da primaknem ogledalo. Sad sam malo prije vidjela mačkicu iza kuće. Ove. Ostavila sam joj od piletine onako supicu. Pa sam natopila ovaj granulat sa Kerove. E, znači jede ovako brdo hrane, ona ovako sa strane skroz. Kako je slatka. Ima tu više mačaka koje dolaze. Ono, divlje mačke. Love one tu i miševe i svašta. Ali ove, volim da ih nahranim. Bože moj, ja bi svaku životinju nahranila, a meni životinja kad je gladna, to je za mene smak svijeta, ono, bukvalno. Jako mi je to tu, mama, popizdimo tako. Evo ga. Možemo je ovdje još malo. Svaki ovaj layer te senke ti pojačava intenzitet layer ovog ruža, ne senke. U mojoj glavi ovo je senka. Ove, ti pojačava intenzitet i onda sve što od gore ide bude nekako onako jači, šimer i sve. Samo što je fora ovo, za razliku od masne senke, se hipersetuje i stvarno se ne pomera nigde. Masnoća tvoj kapka ga ne ubija, znači bude skroz cool. Idemo sad na ovu ovdje nijansicu. Koristila sam je kao highlighter i fantastično je. O Boža. To su te neke hudine kao ta neka njena wet formula. I mogu vam reći da je toliko sparkly. Podsjeća me na pune glitera. Podsjeća me na Thirsty paletu od Jeffree Star. Onako ta neka formula onih srednjih tamo. Ovi šimera šta li su već. Ovi, baš je onako prepuna šljokica i fantastično je kao highlighter, ja volim takve stvari, znate da volim što se više šljašti, to je za mene veći doživljaj. Zatim idemo sad na ovu ovdje senkicu, ne znam, izbledile su te boje ovdje, pa se ni ne vidi, ovi, da vam kažem, i uzet ću ovu malu steberku od Zoeve, baš su je divne, stvarno. Ali nekako i zaboraviš. Znaš, kad ne koristiš duže vrijeme i onda koristiš nešto 65, navikneš se na to, ne znam, sad preko leta sam najviše koristila Natašu Denonu, stvarno. Ono, I Need a Nude Palette, non stop sam koristila. I, ne znam, nekako zaboraviš, ono, obožavam ovu njenu formulu, stvarno. To je toliko glitarasto, to je puno nekog šljašta, prelepa je ta wet formula. By the way, dodirnula sam pan juče na ovoj ovdje senkici video. Ali ne, stvarno, nije me začinilo to što ovaj sam je pre jako koristila, znači ranije. Baš, baš dosta. Jer kažem, to je kao neka duohromasta senkica, ali mislim nije ona full. Ali jeste. Šljašt, šljašt, šljašt. E, sad ću da uzmem ovo što sam dotakla pan i sa prstima, znači samo ću da privučem preko svega. Znači s ovom sam samo malo prebukvalno samo prešla preko cijele ove tog karmina i samo ga onako blago setovala. E, sad idemo, znači, layering. Uf, kako je ovo dobro. Stvarno, huda kako pravi te rosy tonove. To niko tako ne pravi. Stvarno je super iška. Prelepa je boja. Stvarno je prelepa. I sad samo izblendam, znači, ovaj prijelaz ovdje. E sad ću uzeti ovu najmanju.
četkicu Made by Mitchell i uzet ću ovu bojicu ovdje. To je kao neka tamno crvenkasta, ali sve su te pomešane sa ljubičastom, znači. I stavit ću ovdje samo malu kriz. By the way, potpuno sam šokirana, iskreno da vam kažem jednom činjenicom. A to je da... Toliko mi se ljudi javlja na TikToku i govori, znači, vina, moje detinjstvo, kakav flashback, znači, jao, našla sam te opet, jao, gledala sam te cijelo svoje detinjstvo, jao, pa gdje si vina, pa opono. Znači, toliko sam iznenađena, iskreno da kažem, stvarno nisam tako nešto očekivanje u ofisu tamo. Baš onako prijetno mi je, ne znam, tako kad pročitam to, prosto ne mogu da verujem, ono, baš divne poruke, baš sam srećna. Ono što, ono, bukvalno to nisam očekivala na TikToku, iskreno. Meni je TikTok tako nekako, ono, pre svega mi je ultra novo i nekako mi je, kako da kažem, nekako... YouTube mi ima više nekog, ima mi nekih više emocija, nekako mi je, ne znam, senzitivnije, ono, tamo mi je nekako malo robotik neki mood, ono. Ali to je samo zato što mi je to sad još sve novo i nemam taj osjećaj, još nisam još ušla u taj fazon, full, pa verovatno zato, pretpostavljam. Ali tako me je to prijatno iznenadilo, baš ono. Baš lijepo. Tako, taj osjećaj kad znaš da neko, da si bio deo nečijeg detinjstva i odrastanja, to je jako interesantan osjećaj, moram vam priznati, ono kao ljudi koji ne možu pojma, nikad životu ih nisam vidjela, ali ono, postoje. Ok, to je to. Brljavimo se. E, poručila sam Inglot. Jedva čekam da mi stigne da uporavim ove glitere. Jedva čekam. E, sad ćemo, zašto sam zatvorila ovo čudo, ono mi treba ogledalo. Sad ćemo da uzmemo naš Profusion, evo. Znači, ovo čudo, rekla sam, jako loš highlighter, ali mi je fantastičan ovako za od gore kao topper, bukvalno cijele nedelje sam ga koristila. Jako je dobro, ako niste gledali korpetu šminke da vam svoče, vidi kakav je magical, a kada ga onako ko majmun, izblendaš, vidi punje nekih ludila. Stavit ću ga ovdje na sredinu. Jer da, taj neki fairy dust touch ovom svemu. Ja vam ne mogu da opisam, ovo svjetlo sad ne možete vidjeti da zamislite koliko se ošljaš. Ja sam sad kao novogodišnja jelka. Ali whatever, to je taj stil, razumeš? Jako uživam u ovom šljaštu, prelepo je stvarno, prelepo. E sad, ovdje ćemo da stavimo ovu moju divnu koju obožam, NYX Jumbo u nijansi bronz ili tako nešto, ni ne sjećam se više koja je. Nju ćemo da stavimo ovdje dole, pošto se ona toliko dobro slaže sa ovim hudenim rozi nijansicama, da ja vam ne mogu da objasnim koliko to dobro. Jako dobro, jako volim ove te kombinacije, znači, to vam ja večno govorim, to me tako podsjeća kad sam bila mala i kad sam gledala onaj spot od Lenny Lennox, od Annie Lennox, kad ima ono perje, onako, ciklama i ono onako narandžastu sjenku, ja obožam te kombinacije, odlepim, znači koliko ih volim. Ok, idemo sad opet na hudu, treba mi fletara. Hoćemo ovu Made by Mitchell ovdje. Evo. Znači, ovu ovdje sjenkicu. I onda izblendam to sve sa ovom. Onda se tek stvori neko ludilo predivno. Ovaj look je specifically interesantan. I za nekog koji ima zelene oči. Specially za nekog koji ima zelene oči. Uzet ću sad ovu malu detail brush od Mitchella. I uzet ću ovaj i uzet ću ovaj highlighter, malo samo
ću ovdje da stavim u ovaj deo. Čisto da imam mali ono touch ovog sparkela. Tek, tek malo onako kako pomeraš glavu, a ono se osvetli. Sad mine moje, imam da vam prijavim nešto interesantno, a to je. Znači, ovaj Catrice primer je turbo. Znači, turbo. Pogotovo za nekog... Evo to sanje nešto. Chase? Chase mi? Oš mi šmi. Pogotovo za nekog ko ima suvu kožu. Jako je hidratantan i jako je onako lagan. I super mi se slaže sa tonom nekih ono kombinacija pudera. Ima ove svrlove. Jako je interesantno. I kad stavljaš ove pumpice, totalno bude onako, ne znam da li ćete vidjeti. Ima kao i ljubičasto i onako tirkizno. Znači, jako interesantno. Vidi. Ove, a miriše na dinju. Znači, bukvalno kao neka dinja. E, tako je. Miris. I setuje se posle nekog vremena. Imaš dovoljno vremena da ga isplendaš i sve. I da onako baš upije u kožu. Znaš kako, skroz onako... Ne, nije debel osjećaj kao da je neki silikon i šta znam. Onako tanko je, a hidratantno. Ne mogu da vam objasnim osjećaj. Baš je super. Znaš kad se nisam nadala nikako, ali baš nikako. Od Catrice-a da sad tu bude, ne znam, kakav primer, ono, ludilo. Pogotovo, kažem, super za neko koji ima suvu kožu, kome treba hidratacija. Ili recimo, ako hoćeš stavljati neki puder koji je malo suvlji, šta znam. Mat. Ono što ostane, lijepo ako namožeš na ruke. Jo, kako lijepo. Miriše, predivno je. Pogledaj kako je duj koža, totalno je ono shiny. Vidi ovo. Vidi što radi. Baš je super za ovi, za suvokošce. E. Sad ću da miješam ova dva pudera, znači Mineral Blend i True Match, da bi dobili nešto normalno. Jer ovo je jako, nije jako, malo je svijeta, ali ono, posle onog Makeup Revolutiona, stvarno mi je puno oči na ovih svijetlih pudera i rozikastih pudera i ne znam, piče varijanti, ono, evo ga, to je otprilike nešto što je meni. Ok. Naravno koristim moj najljepši puder. Zašto stalno govorim puder? Blender na svijetu. A to je ovaj gigantski. Vidi ga kakav je turbo. Kako je mekan. Ljudi moji, ovo je toliko mekan sunđer. Ima ga još u Liliju. Možete da ga pazarite ako vam se sviđa. Ako vas interesuje tako nešto. I baš pošto je tako mekan, onda skroz ti napravi tako dobru završnicu. Bude sve stvarno izjednačeno i onako prilično savršeno. Mislim da je okej. Okay. Bojica onako dosta je ona. Ima taj žuti podton, hvala Bogu. Da nije neka pinkasta, ne znam kako bi prošla. Ali mislim, volim ovu formu, obožavam. I naravno Mineral Blend je jedan od mojih omiljenih drogerijskih pudera, ta dva su stvarno superiška. Sad ćemo da stavimo ovaj korektor od Essence Chili Vanille, u stvari taj kao neki brightening, šta je već. Malo samo. Ispod. Nije loš, stvarno. Sad sam se sjetila da vam nisam rekao što imam na noktima. Project Polish. New Present Required, mislim da se zove nijansa. Čana Glaze. Ove, obožavam ga, uživam u ovom gliteru, majko, flaperu, imam ga ove i na nogama dole, brutalan je, obožavam, obožavam tu nijansicu. Flaperu, šta radiš? Ajde, sjedas dole. Flap. Ajde, hodi vam. Ma, nisi sad. Vijanja guštera. Cijadom. Ođi kod mene. Pap. Ajde, tu budi i budi miran. Vas dvojica mjesto. Ruk mjesto. Natrag. Natrag, gospodine. Sad ću ovaj moj lasting rimel.
trošimo ga. Imam danas da oljuštim krompir, da usisam, da operem kosu, da spremim tu neki veš, da operem plastične one kutije za stvari, one za storaging, šta je već. Treba da vidim šta to treba da se kupi u Maxiju. E sad ću uzmem ovaj chili vanili, tečnu ovu senku i stavit ću je samo ovdje u ovaj korner. Sad kad smo ovo sve uradili, sad ću da uzmem ovaj all nighter i da ga isprobamo. I ja. Kažu da je za sve tipove kože, platila sam ga 45 funti. Vidi kako je lepo pakovanje, prelepo je stvarno. I gdje mi je moja četkica? Evo je. Da vidimo kakav je. Da, nisam rekao koja je nijansa. Ja sam uzela nijansu 02. Prilično je fin. Ovo čudo bluruje, znači dušo ti bluruje. Moram da priznam da se osjeti. Osjetim taj miris. Definitivno se osjeti miris. Nije onako nenormalno jako, ali ono. Jagmina. Znači vidiš da je blurovao. Nenormalno ništa se ne sjaji na mojoj koži. Ali onako je skroz tanko. Nemam neki osjećaj da je ovaj težak niti bilo šta. Stvarno je super formula. Moram priznati. Meni uvijek na čelu ovdje odmah vidim. Ako je, tu mi se odmah primeti. Ako je heavy onako. Ovo je baš fino. Neću više da pojačam zato što da ne krene da mi se ovdje stvara neki sarkofag efekat. Uglavnom vidjet ćemo kasnije, nek se malo setuje sad. Ajde sad uzmemo Bobbi Brown malo da se izbronzerišemo. Ono što moram da primetim kod Bobbi Brown i to moram da vam prijavim, jeste da su mi jako ovi panovi mali. Znači za moju četku, za bilo koju četku. I ako uzmemo ovu manju četku, nekako, evo je ovdje, perem ove, Made by Mitchell pa koristim ove stare četkice. Jako mi ide mi ovako lijevo desno pa mi to udara. To me malo me to živcira. I rekla bih ovdje kao, nije da se stvorio hard pen, ali vidiš što je takva formula koja je skroz tanka. Ćete vidjeti, ali ovdje kao da se stvorio neki hard pen. Jer vidite, mislim imam, on uzima boju, ali jako slabo se trusi, jako je to sve tanko i onako nekako... Imam neki osjećaj malo nekog hard penovanja, mada ne bih se odrekla sad toga, zato što je, kažem, toliko divna i tanka forma. Pogledajte kako on postepeno izgleda, ja ne mogu, znači svaki put se ono istripujem. Super, nego valjda ja nisam navikla da je tako fina i tanka formula i onda mi je malo to ono kao, što se dešava. Mada je okej sve, u suštini. Mislim, i rumenilo isto ima payoff i ovaj, kako se zove, bronzer, sve, pigment je tu. Ali nekako je samo, vidiš kako, skoro se jednako sija. By the way, ne znam da ste primetili, mama me šišala, caca me malo skratila kosu. Mogu vam reći da je baš fino. Zato što ti krajevi su mi već bili onako, kako su farbani, pa se sve više i više isušuju. I onda s vremena na vrijeme moram da ih skratim. Predivno. Znači, kako je dobro bronzer. Obožavam. Sad je vrijeme za obrve. Još uvijek učim ovaj produkt kako se koristi. Ovaj refaj. Jednom mi ispadnu super, drugi dan mi ispadnu sranje. Onda mi opet ispadnu ok, onda opet poludim. Znači, ne znam stvarno. Da li zavisi od toga koliko proizvode izađe u tom momentu? Ne znam. Znači, stvarno sam... Jer hold je brutalan, to sam vam i rekla. Ok, nek se sad to malo uhvatim. Idemo sad na ovo divno rumenilo. Pogledaj kako je lepa boja. Oh, predivna.
Obožavam. Tako je prefinjeno, tako se lijepo blenda. Mogu vam reći da se jako na ovaj All Hours puder i jako se lijepo sve ovo blenda. Onako seamless je skroz. A ova boja, nijansa. Uf, predivnoća. Prirodna, onako skroz. Baš je fantastično. I koristit ću ovaj Bobbi Brown kako se zove, highlighter. I onda ću da stavim još od gore onaj hudin, pošto hoću da bude malo blinga, jer su oči blingaste. I onda da to budeš malo jače. Pošto ovaj je dosta onako smiren i nježan. Znači ovu odesinku koristim predobre, znači za highlight. Ne da je blingi bling. I dovoljno je bukvalno samo da pipneš tu senku. Ona eksplodira odmah. Vidiš kako je puna glitera, puna, obožam. Ja vjerujem da to može sad da se vidi na snimku, ali onako vidiš kroz te spekove glitera, onako različitih boja, kako se presjavaju, predivno bude. I naša Huda Nuda maskara, ova je Forever. Forever za moj... Forever moj favorit. A bome da se skida, teško skida se, stvarno je treba, znači. Treba da se posvetiš. Mislim, u smislu da je ta boja crna toliko intenzivna, ono. Nije lepljiva, ne ostavlja ti one neki gami osjećaj i ne znam šta. Ali definitivno ti treba balzam ili ulje, to bez toga zaboravi. Ako ćeš micelarnom, treba ti makar, ono, 2-3 puta onako da pređeš. Temeljno. Čujemo dade Ivana iz ofisa kako kucka. Totalno me uspavljuje. Viš ovi kerovi ovdje puštaju neke ono feng shui vibracije. Ono. Zaspaću samo od sebe. Kako je lijep ovaj hudin. To jest Bobbi Brown i onda od gore ovaj. Da mu da čisto mali sparkle. Samo kad sve sredim, onda ću onako full pamper ukupati i kosu, i da skinem šminku, i sve živo. Jako uživam u onom skrabu L'Oreal, ne da je dobar. Tako lijepo mi je. Aš sviđa mi se što poslije njega skroz ostaje taj neki maščura, ta neka hidratantnost. Baš je dobar peeling. Već sam pri kraju. A ja peelinge kad vidim recimo u drogerijama, u demo ili šta znam, nebitno na policama, tako su mi svi ti te bočice šareni, to ja ono probam, znači hoću da probam svaki peeling. Mada jel ne koristiš peeling toliko često, ali ono makar minimum jednom nedeljno, mislim da bi svako trebao da koristi. Ok, mine, idemo sad na mini breaker paleticu i koristim ovu Hot Fudge. Ok, uzet ću ovu Golden Rose Onion 530 olovkicu. By the way, obeležila sam sve ove olovke za Project Pen na onako na svesku. Tako da kad bude bio update, znaćemo koliko sam napredala. Probala sam ovaj jedan lipstik, ali nije mi se svidjela kako je ispao. Tako da će sad nastaviti ovaj Catrice sjaj i bespojni. Bukvalno kao neki glitter, ali ono jedva. I to je to, mine. To je to. Mnogo nekako deluje ovdje ovo jače, znači uopšte nisu takva usta, znači skoro su nekako na movi nude moje usne trenutno. Uslikat ću se naravno pa ću vam staviti, ne znam zašto ovaj meni proizvodi takav flashback, ono, boja. Nekako mene malo realnije kako izgleda. Moram da žabuđem pošto imam na sastanku. Nadam se da me čuje. Ja ovako malo realno izgledaju ove boje. Puder je fantastičan, nemam reči. Stvarno.
Ali uglavnom to je to. Umjene moje, znači stvarno mogu da vam kažem da je ovaj puder fantastičan. Jako lepo izgleda. Ima u sebi 9 grama, to vam nisam rekla. I mislim stvarno, plaćaš kvalitet. Definitivno. Znači, nijansa ova 0,2 je savršena za moj ten, uopšte nije ni malo svetla, niti ne znam šta. Mada znam da imaju translucent nijansu koja je ono kao ona bela, bukvalno. Mislim da se ova savršeno uklopila u neki moj prirodni ten. Mislim da je definitivno to. Kvalitet je brutalan, izgleda predivno, znači stvarno prelepota. Mo, okej, pa ja samo da odjavim i gotovo. Završila sam. Agi mene, to je to što se tiče današnjeg luka. Nadam se da vam se dopao. Sad ću se uslikam na suncu, to jest na ovom drugom, na fotoaparatu, pa da vidite malo realnije ove, ne znam kako ove, ovako prenosi jače. Definitivno, pošto imamo ovu divnu ovako riđu olovku, može da ide i neki nude lipstick na ovo i da bude turbo. Neutralan, onako skroz, recimo da sam uzela ovaj Nusu Colors Cork, recimo on bi isto išao super iška sa lip glossem. To je to, puder je stvarno fantastičan, mislim šta kažem, brutalan, stvarno je brutalan, ali naravno još ću ga koristiti. Ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu i to je to.